You call a jack-in-the-box fear? I'll show you true terror. Wow, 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 wow. И поздрав свима, добродошли у нов епизод на Jungle A to Z. Сега имам играмо Fiddlesticka, како што можете да видите у джунгли. Тако да справам сам да грмим. Менил сам сетинг, затоа нисмо кренули еднако инстант музика, звук е мало прејак. Е сад, играл сам Gaming Challenge, оне кои не знае, освоили смо га. Сотвора нисмо имали акаунтове на исту, некој мора да игра на овом акаунту, тако да. Morat ćemo brzo ja to da prelistam sve, da li je nešto sjebano ili nije sjebano. Trebalo bi da je sve kako treba, tako da igramo fidele ljudi, ono što je bitno, jeste vidite prošli game kako smo izgrmili 20 i nešto kilom na Ezrealu. I naravno Runei Masteri za ovaj game je isto ovde, tako da imamo mi isto mesto, isto lokacije, sve idemo prelist pa da grimo i sa Fiddlestickom. Okej, ovako ljudi, pazite sad. Igramo Dark Harvest, plan nam je sa E da ubijamo ljude kao besne. Startujemo na botu, imat ćemo dobar liš. Ovej, da lepo tu može da lišu i opa, legalno, ne primamo damage, oni rade super. Posle idemo na goreme, to će biti još veći topina, tako da da, ljudi, rekao sam vam već, osvojio sam. Fuck, ali sam pukao. Gaming Challenge, kao što možete da vidite. Još jedan, osvojio sam ga i prošle godine. I bio samo što nam nije krenuo, ne znate koliko sam uzbuđen, koliko jedva čekam da krene, tako da... Da, svašta nešto, ljudi... Fiddler in the jungle. Jako je bitno da, ja mislim, ubijate creepove sa W-om, jer onda se restartuje. Tako neka priča, ako je valjda half duration ili... Nemam pojma. Sve uzmemo. Možemo legalno da radimo dva kampa. Uuu, što je ovaj već ovdje, top. Ček, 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 ček. Ja se razmišljam da istrčem ovde, da bacim... Gde je njihov botlane? Hello, gde je botlane? Ok, možemo. Ok, idemo ka midu. Nadal sam se da će onda dođi na wolves, ali ne znam gde i šta radi iskreno. Baš nemam pojma gdje je. Zbunio me koliko je loš. Ok, radimo ovo. Kada firujete krabu, znajte da radite veći štetu, veći damage. Drunko je mid. A, teško. Radimo moji šumi. Da, on je top. Ili nije top? Nemam pojma što radio i... Kada x je ovo? Vjerojatno imao negdje vart pa je znao da sam u javu. Pa dobro, čistimo ovo pa ćemo gankovamo bot lane. Brzo da je sredimo. Ali ona uskoči, dobro, sredili smo kameru barem. Tebra, flash, Leona, flash. Nemam pojma šta radim, hoću Broken Dark Harvest. To, nice, nice. Ne, ne, ova Leona je preloša, brat. E, ja mogu da provam, ali ja? Koliko su izrovo, evo kazi se na to pojedno i dalje, to je. Idemo ka red buffu. Oj, da, malo je zaboleno, predetko, evo, sve radi sad kako treba, sve je dobro. Ima sve zvuk, sve, sve, sve. Da, pričao sam to kako smo osvojili gaming challenge. Ovaj game nije baš najbolje počeo, ali da. Igramo Dark Harvest. Fiddlesticka, mislim da ne znam se uopšte isplati da maksujemo double-ve. A hajde, bit ćemo bolji clear sa double-om, posle ćemo maksujemo... Vjerovatno je, mislim, Fiddler može da se maksuje Q, nećete pogrešiti bilo koju magiju da maksujete, ja mislim, na njemu u džungli. Tako da,
Da, čekamo 6 levela i na 6. levelu pravimo neke crazy plejeve. Aj, molim te sad. Zašto prestaje da radi kamera? Moram sam na flashu. What the fuck, kamera? Koji kurac? Ne. Evo nas! Ok, bit će ovo zajebano game. Iskreno, loše smo krenuli, 9 minuti ništa radi, nisam, oni su 5-0 fazon. Baš će bude težak game. On je bacio barijeru, to sam video. To je prvi kill. Nice! Okej, čekamo da dođe kamion na topu i da skoči. Okej, isprobijali smo ih. Ja sam full HP. Kako je loš. Holy fuck, koji damage! Amo uslovik. Uzat će i ovog. Te bra, prefidovanje ovaj Kha'Zix. Znate da redovno banujem Kha'Zixa, to je ono što sam pričao. U manjim divizijama, Kha'Zix je previše broken. Probajte da ga igrate free. Baš je free, znači, kada nemate preveliku, pre dobru mehaniku, ZAŠTO?! Čao long game. Opet su gasile, ja ne znam, brate. Ja ne znam, brate, ja ću joj popizdi, majke mi, znači. Koji ti je kurac? Ne, ova Lana je najgori igrač na svijetu. Gledaj, on neće da ide sa mnom. Imali smo free dive ovdje. Ne mogu da igram, brate, ovog heroja. Prvo ova kamera, drugo ovaj debilan heroj, drugo ovaj debilan lik. Brate, ne može ovaj Kha'Zix da... Znači, ne mogu igram ovog heroja, znači, evo, iznervirao sam se maksimalno, znači. Ja sam minijona... O moj bože. Ja sam u legit minijonu bacio Q. A, ja sam pao. Ja sam minijen ubacio Q. Ne, ovaj game je proti mene, ljudi, ovo nije moj game. Ajmo FF, instant. Instant FF. Slušajte, ljudi, ovakav game će se desiti svima. Protivnički džangler će biti Faker, koji je prvi 4 minuta game da se prekrestite s obe ruke šta je radio. Imaću bolje tim, evo umreću, ovako najgrublje moguće. Odigrate ga do kraja, dobili, ne dobili, brati ideš, sljedeći game će biti bolji. Tako da samo full motivacija, bez nerviranja, kao ja, vučite na meni, nemojte da pizdite. Tako da, eto. Ovo je Camilo. Ha, još sam mu dođo ovo stano lepo. Unlucky! Dobro, uzao sam 1 kill. Tako da.
samo pozitive, ljudi, razmišljajte pozitivno. Mi možda i dobijemo ovaj game, pazite. Možda i nije nemoguće dobiti ovaj game. Okej. Okej, da probamo se healamo. Tako blizu, tako daleko! Gdje, Rik se plešao na mene. Koliko sam useless! Mada, ovaj kaži si je prefidao, ja sam ga prefidao. Ne, iskreno, stvarno, ovaj game, znači, evo, pridiznaću, ne, pričam pozitiva, gotova. Jaj, kakav game! Kakav game, kakav game. Ništa, ovo će bude najkraći, najsranije klip ikada. Samo tužna priča, ja kako se deri, kako se nerviram, kako... A svi imamo ovako game. Slušajte, da ću da uzmem i da stavim odmah sredići. Ili neću. Bavit ću sredim, verovatno sad. Ovej... GG ćemo dati nikome, realno svi su bili sranje i govna. I ja sam isto bio sranje, oni su hardcore bili sranje. Znači, ovo je onaj game što nije mogo... Znači, ne može gore da krenat. Toga nema veze. 21-7, izgubili smo 0 rupija. Na gore 2 smo... Jebi ga... Na Fiddle-u smo mogli da dobijemo game, ali šta je tu je, Fiddle je onako sranji heroj, ne vidite igrati Fiddle stika, kada je on, ja ne mogu da dobijem game sa njim, tako da ništa, ljudi, nadam se da ste uživili ovom klipu, jer kako je bio sranji, one take, sve se radi one take, tako da, veliki pozdrav za mog flexera Mišu, i to je bilo to, ljudi, nadam se da ste uživili, a mi se gledamo u sljedećem klipu, peace. To our end. We'll be right back.